Ja sam Bojana Graovac i ja pravim razne vrste ispunjaljki i pišem na različitim starim jezicima drevnim. I onda ovde jedan primer kako se turbina piše na arabejskom jeziku, zatim jedna vrsta ispunjaljke i takođe još jedna vrsta ispunjaljke. Dobro. I ovde je jedan primer rebusa, onda piramidalna ispunjaljka i centripetaljka. I ovde su takođe još neke vrste ispunjaljki i kako se na gotskom jeziku pišu klipnjače. A ovo dole, ovo Cetinje igralo, šta je to? Pa, primjer Morzove azbuke, ali kako se to na srpskom piše. Šta ostali vele na ovakav rad? Inače, Bojana je stvarno za enigmatiku majstor. A, evo.